Jelena, evo, kako ti reče, iz Zaječara u Nemačku, pa iz Nemačke, evo, u Pirot, pa u goste. Ali evo, ovaj, jedan ovaj, interesantan skup humanitarnog karaktera, pomoć malom Mihajlu, velika svota novca je neophodna za njegovo lečenje, ali ponovo, evo, ovaj, malo po malo, pa se možda nekako stigne do tih 40 miliona. Pa ništa, došli smo i mi da podržimo sve ovo, mada bilo bi realnije da malo više pomogne država u svemu tome. Mi ćemo svi, koliko nas ima i koliko ko može da pomognemo, malom dečku da izdrži u celoj ovoj borbi. Ali apelujemo svi mi zajedno da država malo pomogne, ne samo njemu, nego svakoj deci koja je pomoć potrebna. Ajde, ono što prvi pada na pamet, da li postoje takve neke vrste akcije i u Evropskoj uniji, u inostranstvu, ili to je ipak sistemski nekako je... Pa eto, mi smo u Nemačkoj, ja iskreno za to nisam čula. Koliko znam, ima ta neka osiguranja koja se plaćaju, sve to plaća osiguranje, plaća država, ali za ovakve organizacije da ljudi sami moraju to da skupljaju, to još nisam videla, to je izgleda samo u našoj zemlji još uvek. Jelena, hvala ti što si došla, što si pretpostavljam i dala svoj Naravno. Prilog ovde i želim ti lep boravak. Hvala i ja se nadam da će ovo sve da prođe kako treba.